Danas vrijeme sunčano, ej, super. Šta? Na moj na telefon. Ne, popravljen. E, to sam ja vas ja pitao. Ja sam čuo da je popravljen. A nisam provivao. Još mi je rano, znaš. A čuli ste da... Da se pitao, aha. Ja sam da je ne bio malo. Nisam, ja sam razgovarao tam na onaj. Je, ona je i ova. I ona je bio malo. Aha. Ona se ti popravljen. A valjda se popravljen. Jel li radi, jel? Ja radi. Ovaj telefon. Ja. Ne, ne treba. A? Sam imao, onda nisam sve da moga dati, znaš. Da nisam imao. Hvala. Eto, hvala. Malo šetat. Hajde.
Ej! Može. Hajde, doći. Kako ti? Pa znaš, sa mlijekom, znaš. Salatku. Gdje si, ej? Šta se radi? Šta? A šta si, evi ga?